Javno komunalno preduzeće Vodovod je u prethodnom periodu uradilo na opremanju bunara B14. To nam je izuzetno važno i za naše snabdevanje vodom u budućem periodu, zato što smo dobili dodatnih 20 litara u sekundi, što nam je izuzetno falilo tokom letnjeg perioda i zbog čega smo morali da pravimo česte restrikcije u toku noći prošlog leta i bivšem periodu. Završetkom, znači, ovog opremanja bunara, letnje restrikcije vode mislim da više neće biti. Naročito ako bismo dodali, znači, da ćemo narednih možda 3 meseca završiti rezervoar u Vašici, koji će nam dodatno poboljšati kapacitet, tako da će se Vašica i Ilinci snabdevati iz tog rezervoara i količina vode od nekih 15 litara u sekundi će dodatno dolaziti u Šid, tako da će i punjenje našeg rezervoara u Šidu biti dosta brže. To što se toga tiče, dodao bih, znači, da u narednom periodu, odnosno već početkom sledeće nedelje, počinje izgradnja vodovoda u Ljubi, nešto što je bivša vlast radila i započela nekih 2008. 2009. godine i nikad nisu završili. Srpska napredna stranka održava svoje obećanje i na čelu sa svojim poverenikom Zoranom Semenovićem i uz pomoć lokalne samouprave, uz pomoć pokrajinskog sekretarijata, znači za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i gospodina Vuka Radojevića, mi ćemo u naredna 3 meseca završiti vodovod u Ljubi. Kao što sam rekao, radovi počinju već početkom nedelje. Prvo rade se priprema trase, čišćenje terena, zatim će u narednih 10 dana doći do izlivanja betonske stope za vodotoranj. To će morati da stoji nekih 30 dana i posle toga će vodotoranj se podići, znači kad se napravi sve što treba na zemlji, spoje sve, podići vodotoranj i bit će onda završna faza ispitivanja i testiranja opreme, tako da će radovi biti završeni najdalje nekih, da kažem, sredinom oktobra.